hajde, da li još odiš na plivanje? Da, naravno, da vidimo kakva je voda. Okej, idemo. Okej, hajde da proverimo. Zapravo je jako lepa. Da, u pravu si, nije uopšte hladna ni vruća. Wow, dobra temperatura. Hajdi, osjetim nešto na svojoj ruci. Šta, šta je to, Zidan, šta je? Hajdi, riba mi se zakačila za prs. Šta, šta da radimo? Ne znam, Hajdi, zaglavila se. Hajde da je skinemo, jako je velika. Da, hajde, mislim da treba da je skinemo. Da, hajde. Okej. Hajdi, hajdi, probaj da je skineš sa mog prsta. Okej. Ne mogu da je skinem. Okej, idemo onda tamo. Okej. Hajdi, molim te, pomozi. Okej. Možda je riba gladna. Idem da donesem hranu. U redu, požuri, hajde. Požuri, hajde, požuri. U redu je, ribice, u redu je. Hajde, ribo. Zidan, Zidan, donela sam hranu za ribice. O, dobra ideja, zato što je riba. Da, okej. Evo, ribice, ribice, hoćeš malo hrane? Daćemo ti hranu ako pustiš moj prst, molim te. Da, da li želiš? Hajde, hajdi. Evo malo hrane za tebe, ribice. Ne? Ne želi to, hajdi. Okay, hajde, donesi nešto drugo, brzo. Idem da uzmem nešto drugo. Okej, idi. Hajde, ribo, hajde. Možda će hteti lizalicu. Okej, probaj. Da li želiš ovu ukusnu njami lizalicu? Jako je lepa. Da, hajde, ribo. Ako pustiš moj prst, dobit ćeš ovu lepu lizalicu. Hajde. Hajde, mislim da je ne želi. Da, okej. Hajde, da donesi nešto drugo. Hajde, ribo. Hajde. Možda ovaj ukusni čokoladni zeka. Vidi kako je velik. Ogroman je. Da, hajde, ribo, pusti moje prste i dobit ćeš ovog njami čokoladnog zeku. Izvoli. Šta? Ne želi. Idi, donesi nešto drugo. Čekaj, možda želi nešto zdravo. Dobra ideja, hajdi. Brzo donesi nešto zdravo. Hajde. Hajde, ribo. Želiš nešto zdravo? Hoćeš jabuku ili tako nešto? Banana! Dobra ideja, hajdi. To je zaista zdravo. Hajdi, mislim da riba ne želi bananu. Mislim da želi vodu. Da, Zidan, u pravu si. Okej, hajdi. Idemo tamo. Okej. O, hajdi, pustila mi je prst. Vidi! Jej! Wow, vidi, ona pliva. Da. Samo je želela vodu. Uspeli smo, hajdi, baci pet. Ćao, narode! Nadam se da ste uživali epizodi. Ne zaboravite da nam date jedan veliki like i pretplatite se. Ćao! I vidimo se!